budemo uporni i pobeđujemo, ja vam to garantujem. Živjeli Beograđani! Ćemo za vrlo kratko vrijeme da se uputimo prema RTS-u, ali samo hoću ovo nešto da vam kažem. Alfred de Musset je rekao, kada je diktatura tu i kad je narod tu, vezan za narod, da je tada malo zlih, mnogo kukavica, a najviše ravnodušnih. Mi nemamo razloga da budemo ravnodušni, mi nismo malodušni. Mi jednostavno znamo šta hoćemo i budite sigurni da je naša upornost već urodila plodom i treba da nastavimo zato što sigurno dobijamo. Već smo probili mnoga vrata, više nismo sami, već nas čuje Evropa da pa ići ovim protestima, pokrenuli smo je. I ne samo Evropu, i svetske druge organizacije, i bit će ih sve više. Zato nemojte gubiti nadu, idemo uporno i svaki put je upornost i pamet moraju da pobede. Podsjetit ću vas, ne sastajemo se mi ovdje da bismo samo razmenili misli, mi smo ovdje da dajemo jasan signal da kad su institucije urušene, jedina institucija je narod, a to ste vi. Mi smo taj narod koji predstavljaju i oni koji nisu još uvijek sa nama i koji će sutra biti i oni koji su zavedeni, mi predstavljamo cjelokupan narod i pobedit ćemo vas zato što smo uporni. Pobedit ćemo na izborima. I ja vas podsjećam da je Milošević pobeđen na izborima i kad smo imali krađu izbora, tad su se desile velike demonstracije. Ovo je samo opomena, ovo je samo uvod da ne daj Bože, kada budemo dogovorili uslove, a on ne bude poštovao uslove, izaći ćemo svi da oborimo te izbore. I to će biti naša pobjeda. Jedini zadatak koji imamo da garabimo i oslobodimo medije. RTS je već bušan, već je svjetlost počela da probija kroz ta zamadanje na vrata i raspašće se. Bićemo tamo svaki put dok se ta vrata ne otvore, da se čuje glas naroda i da se čuje šta među nama postoji kao mišljenje i stav. Ne može se živjeti u imitiranoj državi, u kvazi državi, u kvazi politici, u kvazi odlučivanju, bez dijaloga. To neće proći. Zato sada pravo na RTS! Dobro, čuli smo, idemo na RTS! Svi, Srbi!